Predsjednik Matice Albanaca u Srbiji Demo Beriša ocenio je da Albin Kurti prvo mora da ukine takse i da zaokrene kompletnu politiku kada je u pitanju srpski živalj na Kosovu i Metohiji. Komentarišući rezultate kosovskih izbora, Beriša je za RTS rekao da je Albin Kurti nakon izbora nastavio sa politikom koju je koristio u predizbornoj kampanji, pa to čini i sada. Prema njegovim rečima, ukoliko bude bila formirana manjinska vlada, srpskoj listi sleduje jedno mesto u ministarstvu, a ako bude veći broj ministarstava, srpska lista tada po automatizmu dobija dva ministra. Sve je završeno, a ništa nije završeno. Albin Kurti mora prvo da ukine takse i da zaokrene kompletnu politiku kada je u pitanju srpski živalj na Kosovu i Metohiji. Prema njima mora da ima i drugi kurs, naveo je Beriša.